Jovanovića, a? Pa, možeš sen. Možda sam ipak stavio malo više šećera. Nisi, divni su divni, bilo mi je zadovoljstvo. A kako su vas upoznali, velika čast? Jo, jeste, ne. Ne, bivši komšiluk, znate, tu nije bilo pismene osobe. Ma sve godilje do divljaka. Kao da smo živjeli među divljim zverima. Jeste, strašno. Sad ste došli među konzervativne, patrijarhalne A ja sam intelektualne. diplomirani psiholog, a Mića je ekonomista, ali nije Tu sam diplomirao. blizu. Jo, i ja isto. Nije ni Božana. Kod nas je parola samo civilizovano. Jo, isto kod nas. Ja uvek govorim Mići civilizovano, samo Ja civilizovano. vidim da ćemo se mi divno slagati. Igrate vi ste? Ja igram, Mića ne Pa igram. naučit ću, nije tra... A šta li radi dečica? Ako ovo prebaciš ispred zagrade, onda ti x4. Ne razumem. Nema veze, ja razumem. A što si ti kao pametan? A ti sve zove možda viš moju? Mogu. A jel da viriš? Kako ide, dečice? Minutine, sine, moramo da idemo, ajde. Ja, mama, radim. Ajde. Što su slatki. Kakva porodica? Ona žena prosto zrače, dete nemam reći. To su pravi muž i dete, civilizovani. Videli šta su Ćale i Keva? Mićo što im da se ždere? Pa ne mogu danas, Kiću, ne mogu, imam dogovor sa Božanom. Pa ova nova komšinica, znaš kako divna žena, onako svetski građana, ne psuje, ne puži. A je pa krajnje vreme da se ja malo družiti za kulturnim svetom. Ma nosi se krmača, šta vi tu stojite tako bez veze? Oteo sam deci fudbal. Što? Pa upadne lopta u dvorište, ja deci po šamarčinu i marš kući, bala vordio jedna. Onda vidim baba vuče cegere, a ja za uvo pa urči. Penzioneri stoje u redu, a ja kamenice pa skidam beretke. Ja bi sve te penzionere pobio. Pa ja bih pobila, ja nikog ne gađam kamenicom. Ali ja volim da se življa na slabijima. Pa vi ste svaki dan u sve luđi Ivanović. Kako se rešavaju problemi? Dogovorom. Mi smo pešetski ljudi da se tučemo. Pametni šta? Šta? Šta radi pametni? Pa ne znam šta. Šta radi? Kažete pa Pa vi ne znam šta. Popušta, idiote, E, to nisam u obavezu. Vidi, imaš ti jezik da se javiš, džukelo, nevaspitana. Čuti, Milana, ne smaraj. Majci, čuti, stoko, nema ručka! Gde smo mi ono stali? Pametniji, šta? Popušta. Tako je, ajde, kući. Lotima deci loptu. Halo? Kiću, mi si dosadna. Anja, kako za ono kad staviš kej pogaču na glavu pa je razvališ ciglom? Lapot, Majo, nisu sve Keve Skotovi bile nove komšije. Da vidiš Božanu, sve fino, otmeno, elegantno, a prema sinu, Milinu. Ma ti me torci pola glasa su najopasniji, sve kao tiho i fino, vama ti razvoješ mačino. No, kakav je frajer? Ko? Božanin mali. Nemam pojem. Eno ga, maši mi. Ko? Pa Milutin Božanin mali. Čekaj, x jednako 34. Bravo. Onda y jednako 12. Snormalan budalo! Gledajte, dečice, učite. Mama, ovaj kater me obolaveo. Kako, gde? Ovde. Što si je balavio, a? Ovo je moj pacijent Jovanoviću, recite kako se zove. Jovanović. Tako, on ima problem kontrole agresivnosti, Agresivnosti. a ja ga učim kako se problemi rešavaju civilizovan dijalog. Civilizovan Pametni dijalog. šta? Popušta, a nadam se da vam ne smeta. Pa ne, naprotiv, nek čuje, kontra. nek čuje. Znate šta, mladost, to su hormoni. Da, emocije, naš Milutin ljubav. divan, dečko lepo. Recite Janji da se mi uopšte ne ljubimo. Ne. A što vi se ljuti za razum? Ne znam. Našeg Milutina stalno zaskaču koje kakve. A, koje kako, i Miću Janja, koje Ja kako. uopšte Ne, ona je slatka. slatka. Naš Milutin je ipak Milutin. Milutin mi je potpuno razume. A šta vi razumete? Pa on je nju poljubio. Obalavio, čoveče, obalavio je! Možete li nam malo to da pojasnite, to balavio? Po koga? Milutin je obalavio Janju. Čekajte, ja sam videla kako je ona njemu mahala Bože, kroz Saša. prozor, ja sam to Kako je videla. videla? Ja sam to Vi videla. lažete. Hoćete da kažete da ja lažem? Hoću da kažem da vi Stevo, lažete. ona kaže da ja Kako lažem. možete Stevo tako? Božano vas laže kao kjer. Jer ja ne dozvoljavam takav ton. Da nećeš ti da je zabraniš možda. Kako to misliš obalavio? Ovako. I šta onda bilo? Pa ništa, evo ih unutra raspravljaju. Neradniče zvali me da... Beži, Božana! Ja ću se to... Kako ti pobeže Steva, jo. Evo kako kada je Maja promašila. Uvijek ja kriva. Brzi ko zeče. Jesi baš lepo. Meni malo lakše. Dovati mono... Samo ciglu pa u glavu. Čoveče, vidi šta radi. Ko? Miluti na prozoru. Manija! Božani, to pokaži! Vera, kaži Janji da skloni plaču iz kupadeva Čelavića do leta. Nisu to moje lačude, to su mićine! Janju, daj mi pištolj. Ajde, daj pištolj. Majo, daj pištolj, brzo!
Šta će ti, Mićo? Kako, šta će mi, izbušili mi gubi intelektualci? Pa putem ih, Mićo! Miću, pa se ne strmekneš. Sa nama, Teri oni na našu čast i na naše Nema ne, pa nema poštenje. niko Mi smo nije. u ratnom stanju, krv će potocima. Gde si ti pošla, Vera? Bože, ja presečem konopac sa vešom. Dakle, Vera, da učlanimo u nevladinu. Šta si zinu? Evo, gledaj, ima šta da vidiš! Stoka, Milutine! Majo, zvoni ti, javi se. Čuš šta kažem, probi mi glavu. Ti si, Maco. Nema pričaš. Šalji odmah. Ja njoj na sliku i poslao slike cijelom gradu. Kad? Kad smo se širili na prozoru. Evo je. I? Užas, šta je? I ko sad ima veće grudi, a? Veš, pada, ja ga izgazi. Ona se ispuljila. Ja, znaš samo kako je ona Steva plašljiva. Ne, čim se on pali, on pobeže. Kako si zečević? Jel, imaš neku ideju? Šta sad da im radim? Znaš ti nekog našeg ko nam radi u policiji? A? Ne mogu da se sjetim. Pazi ovako. Dobrostojeći mladić traži nežno poznanstvo bilo kakvog muškarca. Baci pođenog kriminalca. Poželjno kriminalca, zvati bilo kada, Milutini broj Evo telefona. šta, evo ti dva samo trčite sam začela. E, šta misliš, Luka dobio sliku? 100%. Super. I daske, Miću. I daske. Šuti daske. U Topolsku 15. A šut uzmi odatle, a daske iz Rakovice. Kažem Nemoj ništa da Topolsku govori 15. direktor. Doteraj Topolska to u 15, Topolsku 15. tako je. Iskipuj. Pozdravi. Da, i reci, I pozdravi, samo pozdravite neka Mića. pozdravi. I Vera. Jel počeo? Da. Žurka. Kako žurka? Pa neko ste napisali besplatno piće, hrana, laki, žene, dobrodošli, Miće, Vera. Društvo, upale, ajde, sad se može. Nema žurke, ljudi, šta je vama? Pa šta vam je, nema žurke? Mićo, probudi se, sklonia sam flaš. Probudi se, pomozi mi da ih iznesemo, da. Vera, probudi se da je vidiš, gotova žurka, da. Poček fudbal. Ajde, gotova žurka. Ajde. Pomozi čoveku, hoće da legne. Mićo, šta je ovo, Mićo? Nemam pojma, trubačiva da idi vidi. Vidi, idi ti da vidiš. Ti si valjda muškarac u ovoj kući. Sram te bilo. Sram, puk ja, idi vidi. Sram. Srećan rođendan, gazdarice! Rođene, piši davde! Mi smo plaćeni da sviramo do 4. Jer mogu spavam od tebe! Samo vi spavajte, idemo momci! Dokle misle ovako? 4, Koliko je sada? 20. Jeste se skupili? Dobro, samo da vidim šta je ko Ovako, radi. ja sam i izvadio osigurače, stavio žvaku u bravo i lepak na kvaku. Dobro, Janja? Ja sam jednog zemunca ukrala patike, stavila Milutinu u torbu i ovo ga prebio. Bravo, odlično, Maja. Ništa. Kako ništa? Halo? Grašak, kakav grašak? Pa nemamo mi ovdje nikakav grašak. Imamo grašak. Doviđenja. Šta je bilo? Pa greška, neko traži grašak. Nemoj da se javljaš od tako. Halo? Pa rekao sam čoveče da nemamo grašak. Znam da vam treba, ali kad ga nema. Zapalio mi vrata. Nema veze, razbio sam u kola s akcijom, bit ćemo na vezi. Ste vidjeli koji su to gadovi bolesno čovjekov zapalili vrata? Udružili se ovi s broja 13 sa ovime s broja 15 i zabili bodljika u žicu na naša vrata. Hoćemo da izađemo. Dok je ne skine žicu preko Merdevina kroz vaš stan. Zašto naš? Pa vi ste u prizemlju, a ja se ove s neparne strane ulice zatvorio vodu. Ima tu i fini ljudi. Oni su kolateralna šteta. Bagre, znači sad smo mi u ratu sa cijelom zgradom Jovanović, bit ću telefon. Seci žicu, brzo! Hajdemo da vičete, evo idemo odmah. Da? Ma nemam grašak, životinjo, kakav grašak? Fora, Mićo, neko te zezde kad ti traži grašak, znači si totalno puko. Vidi, meni više dosadno ovo. Gdje si ti pošla? Napolje. Moraš kroz prozor. Što? U ratu smo, idiote, maš kroz prozor! Što ne mogu na vrata? Zbog žice. Kako žice? Isako sam žicu, ulazi sloboda, Mićo telefon. Jel vi za grašak? To Uroš izudara tog tipa, ali polomira da su antenu, mu baci petardu, u auto izgori kožni tapacir, to je toliko smrdilo, ima u broju 7, napravi na kontejner i zapali. Pa parni protiv neparnih. Tiše.
Evo, upravo je stigao materijal iz centra Beograda. U centru grada je došlo do sukoba građana sa policijom. U neredima je povređeno 5 policajaca i 3 građana. Zanimljivo je da ni jedna od sukobljenih strana nije znala da kaže šta je razlog sukoba. Dok ovo javljamo, žestoki sukobi i dalje traju i očekuje se dolazak žandarmerije. A mi sad idemo da gledamo sukobe u dalekom svetu. Ja ne mogu verovati. Narastok. Ko je ovo? To nije policija? Ili ko je? No što ja A uvijek... ko će? Da nije Manja, a? Kakva Maja? Ona ne zvoni, ona lupa. Miću, ko je? Ne čuje se ništa. Ko je? Mi Koji vi? Otvorite komšije. Koje komšije? Steva, Božana i Milutin. Pitaj ih šta hoće. Šta hoćete? Doneli smo vam nešto. Otvori, doneli nam nešto. Evo napolje paka. Ja kažem Stevo, ako treba da umremo, hoću da umrem, ali civilizovano. Ispekla sam vam pitu. Milutine, daj dobro večer, reci dobro večer, dobro večer. Bravo, duša, ajde dečice vi u sobu da se igra. Ti normalna? Šta sam normalna? Rekla sam ti, marš u sobu, vidi kako je bez Sreće, sobu. Milutine, marš u sobu. Vidite vi šta se napolje dešava? Jeste, divlje, razulareno i primitivno. Nismo mi još izašli iz srednjeg veka. A država skrstila ruke i spava. Znači da oni misle da će tako u Evropu? Ma kakvu Evropu, ne znaju oni šta je Evropa. Mi treba da se držimo zajedno. Mi, kulturna manjina. Nego šta, ko će da spasi ovu zemlju ako ne mi? Miću, daj pištolj. Šta je bilo? Ispali vreme jogurta. Kakvim jogurtom? Voćem, daj pištolj. Pozajmio sam Jovanović. Imam ja kući, skoknem donese. Majo, sina, reši to dijalog. Teta Božana, sa lošom nema dijaloga. Maja, šta si se ukipio? Nađi dete tu pištolj! Ain't